Zdravo dragi youtuberi i youtuberke. Evo snimam ovaj video zahvalnosti. Pošto sam prešao 10.000 pratioca i pratiteljki, hvala vama svima koji me pratite. Trudit ću se i dalje da snimam dobra i korisna videa na temu zdravlja, bit ćete u muzičkih videa i tako dalje. Evo, nisam nikoga do sada zvao, da kažem, pretplatite se, subscribeujte i tako dalje. Evo, sada pozivam ko želi da kroz moje iskustvo, znači, pomogne sebi, neka to učini. I snimat ću jako koristan video, s obzirom da mi je ovo, da kažem, neki mali jubilej. Više nego što sam očekivao, znači, toliko pratioca, ali očekivao sam ipak da će ljudi da se interesuju, jer ima dosta problema danas, ljudi imaju probleme sa kičmom, znači, ovo je savremeno doba. Znači, jedan video vezano za kičmu, znači, kičmu i koleno. Evo, znači, ja sam snimio jedan video koji se zove Sašina kompletna, to jest kako sam potpuno rešio problem sa kolenom, Sašina kompletna metoda lečenja. I tu sam opisao, znači, godinama kako sam imao problem sa kolenom, kako sam to rešio, međutim, ima još jedna stvar koja nisam bio svestan do skoro, a to je da je moj problem sa kolenom poticao delom i od kičme. Evo, ja sam tu spremio, evo sad ću vam pokažem šemu kičme od pozadi. Evo da vidite, znači, malo anatomije. Znači, imamo 7 vratnih pršunova, 12 torakalnih grudnih, 5 lumbalnih ili slabinskih, 5 sakralnih, krstačnih i 4 repna. Evo vidite krstačni pršunovi, evo ovdje, 5. Oni su povezani sa kukom, je tako? A kuk, znači, sa butnom kosti, a butna kost sa kolenom. Znači, ako je problem među pršunovima, ovim krstačnim ili sakralnim, tu neko kleštenje, vrši se pritisak na kuk, a sa kuka na butnu kost, sa butne kosti na koleno. I šta treba se uradi? Pa postoji dva načina. Ima ona moja, da kažem moja, čarobna vežba, stavi se leva ruka pod glavu, desno se gura do desni kuk, to se legne na pod. A može i drugi način, znači već sam snimio to vežbe na vratilu, sad ću vam pokažem, da sam snimim dole. Znači, sad sam neću se peti na stolice, nego preko panja. Treba da se iseče testerom jedan panj onako ravno, da bude da se ne klati. Stavim rukavice i penjem se, znači, na vratilo. Imam dve, znači ona je prva dosta dobra, malo sam ju usavršio, sad ćete vidjeti. Znači, idemo, odmakni se malo tata, snimi. Evo, prva vežba je kao kad se vozi bicikl, znači ovako idemo. To je da se odglavi ta blokada među krstačnim pršunima, vidite, malo manje prostora imamo ovdje, pošto smo uneli ormar. I to je to. Malo se odmorimo. To je, znači, prva vežba za nameštanje pršunova. A druga je, radimo polučučnjeve uvis, znači ovako. Hop. Pa spustimo. Hop. Ova je za učvršćivanje mišića kičme, uz kičmu. I tako ja, 2-3 puta dnevno, kad god se setim, dođem, uradim. Hvala Bogu, zaista. Stanje je svakim danom sve bolje. Svima mi preporučujem dve vežbe. Znači, eto, toliko od mene za sada. Srdačan pozdrav svima.